Mahir Isak kreću na scenu. Mahir iz Bosne i Hercegovine, Gračanica, u timu Marije Šerifović. Prva pesma, Ti si mi u krvi. Zdravko Čolić. Veliki legendarni hit. Ovdje su Mahirov otac i teča, dobrodošli. Hvala. Bolje vas našli. Pozitivna energija, dobre vibracije, lepe emocije. Uvijek pozitivno. Da. Kornel je ovo dano napisao. I evo sada Mahir to izvodi na sceni, jedna balada. Kako je on to uvežbao sa njegovom mentorkom, Marijom Šerifović, čućemo uskoro. Pogledom me miluješ, ko da me dodiruješ, i svaki put kao da je prvi. Ma jedi bre! Ja stalno mislim prestaće, iš čista mira nestaće, al požuda ne prestaje. Ti si mi u krvi. Toliko dugih godina uzimanja, davanja, ostajem posljednji prvi. Zbog tebe sanjam cigane i smišljam slatke prevare, al čavo se ne predaje. Ti si mi u krvi. Ako te odvedu cigani šergari ili te ukradu strašni haremski čuvari, ako te odvedu ja ću da poludim. Mahire, čuli smo ga u prvoj pesmi, dobio je dva glasa od Đorđa Davida i Snežane Đurišić. Sada Isak Šabanović iz Bijelog polja, dolazi nam iz Crne Gore. Da je sreće bilo, Željko Bebek, prva pesma. On se pojavio u drugom delu ovog našeg dela takmičenja, ovde je Isakov drugar iz Bijelog polja, jeste, je li tako? Jeste. Da čujemo kako je Isak pripremio sa Milijem ovu pesmu. Da je sreće bilo, Bebek Željko. Meni je Bog dao da sam posla svega, gledam kako grliš, kako ljubiš njega. Meni je Bog dao da mi duša luta po zemaljskom maklu na kraju puta. U ljudim zimskim noćima kad vjetar nosi sjećanja, a ja se pitam, jesi li me ikad voljela, a da je sreće bilo, ti bi sa mnom spavala, da je sreće bilo, djecu bi mi rodila, a da je sreće. Da je sreće bilo, svega bi bilo. Uvijek nekako neformalan u ponašanju, Isak. Uvijek nekako, negde svoj, a? Posebna energija i harizma. Da, to je Jelena nešto komentariša tamo sa Đorđem i ostalima. U zimskim noćima, kad vjetar nosi sjećanja. Ovo je debakl, debakl. A ja se pitam, jesi li... Jesi li me ikad voljela, a da je sreće
je sreće bilo, djecu bi mi rodila. Hvala, hvala, čuli smo Iseka Šobanovića, sada ponovo Mahir Mulović, momak iz Gračanice. Želi nam se Vukota. Želi nam se Vukota. Ženom zvanom Ljubica iz Futoga. Biće mnogo zvanica iz razvijenih ekonomskih zajednica. Digao je Vukota šator onaj veliki sa vašara. Biće za sve nas, samo neće, neće biti jašara. Dok je nama jašara živoga, zdravoga, Ljubica se udat neće. Ajde, kaže, gure i dalje. Svašta se dešava, malo se preskoči, a? Slušaj me, Štrigavac, to što ti otpjevaš, to ja utru za šolju, znaš. Dobro je, dobro je. Šta bio? Dobro je, ne znam. Dakle, malo zabranjeno pušenje, a? Slavio je Vukota. Pevaj, bre! Slavilo je 620 svatova. Ajmo sad svi, ajmo svi ruke, ruke, ruke gore, ajmo da vidim ruke. Ajmo i ti, momak. Ja stvarno ne. Aj, sviđa mi se kako razmišljaš. Bravo, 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 bravo. Pa kaže, dok je nama jašara živoga, zdravoga, Ljubica se udat neće. Dok je nama jašara živoga, zdravoga, Ljubica se udat neće. Dok je nama jašara živoga, zdravoga, Ljubica se udat neće. Dok je nama jašara živoga, zdravoga, Ljubica se udat neće. Hvala, hvala, hvala Mahire, čuli smo ga u njegove druge brže pesmi, ponovo Isak Šobanović. Dugi kiše jesenje. Mlade Mojšić Tifa. Druga pesma. Momke iz Bijelog polja. Za sada dva glasa samo u igri. Od mogućih 12. Jednom kad sletneš me, to neće biti ja. Već samo uspomene, mrve sjećanja. Samo prazna bol, sad je ostala. Prazna bol, kajanja. I šta radiš ti, ne nije važno mi. Te kiša jesenja, podsjeća. Sprema se, samo da znaš, nisam lul, da mislim na tebe. Kap, kap po kap, opet padat će te druge kiše, jesenje. Za sada je Snežana Đurišić dala glasove obojici takmičara. Bosanac daje prednost nešto više za Isaka. Dok je Đorđe više naklonjen nekako za sada Mahiru. I šta radiš ti, ne nije važno mi, te kiša jesenja podsjeća. Kap po kap, kiša sprema se, samo da znaš, nisam luda, da mislim na tebe. Kap, kap, kap po kap, opet padat će te duge kiše jesenje. Oh!
Pit. Kidanje, bravo baš. Kraj glasanju, malo smo produžili, ali izgleda da su to i želeli. 5-5, dakle, niko direktno nakon ovog duela u finale. Morat ćete preko baraža, momci, to se odnosi na Mahira Vulalića, koji dolazi iz Gračanice. Dobroveče, dobro nam došao. Dobroveče, bolje vas našao. I na Isaka Ševanovića iz Bijelog nam polja. Dobroveče. Da. Tako stoje stvari večeras, momci. Ima svašta da se priča ovde, da, ali nemamo vremena. Pa dobro, pričat ćete malo brže i to je to. Ne, ali ovi kandidati zavređuju komentare. Mora da se kaže ono što se čulo i videlo. Dobro, Jelena nije dala ni jednom kandidatu. Izvoli, Jelena. Momci, Mahire, znaš onu moju čuvenu rečenicu koja je postala veliki hit na TikToku? Ako si ti bio večera za 6, ja bi se sad prevrnula ovde, pa si mi ti lepo odgovorio. Da se prevrnem, je li tako? Niste obojica bili za 6. Definitivno niste bili u topu, niste dali sve od sebe, niste bili najbolji mogući. Pogotovo Isak. Isak, fail, prva pesma, totalno, malo se izvadio u drugoj, ali daleko od onoga što smo od tebe očekivali. Mahire, smatram da je druga pesma fail. Da. Ali si ti meni negde jako simpatičan, tako da ne sumnjam da si i direktoru produkcije koji će odlučivati o tvojoj sudbini u baražu. To je to. Dobro, Maro. Pošto vidim, jedan, da se čujem. Pošto vidim da su i malo potonule lađe, momci, aplauz od mene ide i za jednog i za drugog, borite se hrabro, baražu, bili ste dobri, dajte još više, jer ja smatram da je mesto u finalu i kandidatu 1 i kandidatu broj 2. Potonule su vam lađe, dajte mi jedan osmeh, obojica, daj jedan osmeh. Šta je volan? Pa bit će bolje, ajde, borba u baražu. Dobro, Mili, tiho. Ja moram da vam kažem da vam čestitam obojici. Meni ste bili fantastični, fantastičan odabir pesama, energija divna, Mahire, svaka čast na glumi, Isak na snazi, na energiji. Vi ste direktno za mene za finale i ja bih volio da vas vidim tamo. Hvala vam na svemu. Hvala puno. Hvala još jednom. Ispratit ćemo ih sa aplauzom podrške, pošto osjećamo da im je to u ovom trenutku najneophodnije. I da kažemo narednom paru da slobodno izađe, da da svoj maksimum, jer sad ili nikad.